Za drugar nije ni svestan. Dok je Fran Poes pred zoru imao žestoke sukobe sa Filipom Carem u zadruzi, on u tim trenucima nije bio ni svestan šta se dešavalo kod njegove porodice u kući. Naime, jutro se zabeležen još jedan zemljotres u Zagrebu koji je prodrmao i Franov porodični dom. Zemljotres se bio umeren, ali pre nego što se sve zatreslo, osetila se velika tutnjeva i to je bilo strašnije nego sam potres. Potvrdili su za portal članovi Franove porodice, koje smo jutros kontaktirali, portal Espres. Zbog cele situacije u Zagrebu, Franova porodica jutros nije ispratila u kakvom haosu se jutros našao njihov miljenik iz Zadruge.